Evo ovako u laganom razgovoru sa Jelenom Karleušom, konačno mi se ispunila i ta želja da ona bude naša gošća ovde u VIP Challenge-u. Jelena, dobrodošla. Bolje te našla, divan dan. Divan dan, jeste, divan dan. Kažu da ne treba se okrećem kameri, ali ima i ovih napreda. Ne, ima kamera na sve strane. Znaš šta, cilj mi je bio da te dovedemo ovde, zato što... Kao na sajmu. Da, kao na sajmu. Znaš šta ide ovo, znaš, dugačka plava kosa... Ali ne ide ova haljina, ti si mi rekao da se obučem sportski, ali ovo je za mene sportski. A zamisli da sam ti rekao da se ne obuče sportski, šta bi ovdje? Onda se ne bih obukla, jer sve je za gledanost. Ovdje ću danas imati priliku da voziš brže nego što možeš, zato što je zatvoren saobraćaj, to jest nema saobraćaja, staza je, imamo auto koji je pripremljen za to. Baš je ovako pripremljen, dobro. Ja ste pripremljen. Mnogo je sladak, baš mi se dopada. Sviđite se, to mi je drago. I tako da ću tražiti od tebe da ipak pokažeš onu tvoju, da kažem, nije narav, ali to je karakter. Energičnost. Ja moram da kažem da je inače automobile prezirem, mada nije možda mesto i vreme to da govorim. I uopšte ne volim da vozim, volim kad me voze. Ali eto, igram, spletom okolnosti vozim i uvek sam u visokim štiklama, ja sam i polagala u visokim štiklama, tako da to mi ide na ruku. Ne volim vožnje, ne volim automobile, ne volim trke, o automobilima... Da, o automobilima znam samo koje su boje i da li je ne znam, veliki ili mali, sve ostalo apsolutno znam. Čekaj, ona je, ću prepisti, jer automatski menjač ili manualni menjač? Ja sam ti napisao automatski, zato što sam kapirao da ako ti kažem manuelni, da ćeš ti sad da kažeš wow, kao to je, to mogu, a automatski. Međutim, kontraporuka je bila što nije manuelni. Pa dobro, ali tebi nisu rekli da privatne poruke ne treba prepričavati pred kamerom. Pokažeš ti šta treba da radiš, pa će onda postati voditelj, ja sam ti tu od pomoći sve vreme, tako da nemoj da brineš. Dobro, ovo ne može brzo da ide, mislim, sasvim kulturno. Običao sam ti da neće da vozim brzo. Pa i ne možeš ovo i ne možeš toliko brzo da vozim. Ne znam što si obuko to delo brzo, ali pretpostavljam zbog nekih sponzora, ali u svakom slučaju ja ne volim brzu vožnju i ne volim kad me neko brzo i onako neprijatno brzo vozi. Ništa, tako neće biti, auto je spor, mali i tako nema se... Odmah da ti kažem da ja kad mi je neprijatno, ja to dam vozaču do znanja, što fizičkim kontaktom, što... Čekaj samo da uzmem, mora da ti stavim kacigu polako. Ne, ja stvarno ne mogu stavim kacigu. Neću kacigu da stavim, neću, stvarno neću. Držat ću u ruci ako treba se vidi nešto. Ma, ne treba mi kaciga za ovo, stvarno neću da vozim. A sad kako ti stojim? Ne želim, pokvarit će mi frizuru, ne želim. Neću kacigu, Ana. Pa mogli da je? Ne želim. Šta boje, neću kacigu. Viš da ti retira? Pa vidiš da sam se sakrila. Oči da se slikamo ovdje zajedno? Da, ajde. Evo smo tu zajedno. Čekaj, vi kako namjećaš kosu? Klik i slikali smo se. Bra. A? Super, baš super. Znači, čekaj, sad neću ja da stavim kacigu, tako? Ne moraš. A sad mi se sviđa. Da imaš koliko poverenja u mene da se vozimo bez kacike? Ne, budi siguran da nećeš brzo voziti. Ne, nećeš brzo voziti. Neću. Pa čekaj, kako možda se bojiš oko jednog malog auta, kako si rekla, koji ne može da ide brzo? Ali može da se prevrne, znači nemoj... Da se prevrne? Kako možeš da se ne bojiš ove leve ruke, ja sam levoruka? Nemoj samo brzo. Čekaj sam sekund, kako da se prevrne? Znaš ti, jesi bila nekad uopšte u situaciji da se vezala, jesi? Jesi. Ja sam uvijek od... I nemoj tako, stvarno mi je neprijatno. Znači, to tako neprijatnu krivinu nemoj. Znači, mene nemoj. Čekaj, vozite potpuno, te vozim polako. I učin te kako izgleda staza. Ne. Možeš voziti brže do ovo? Nemoj sad, evo, zašto tako odvrtno voziš? Ne, vozim uopšte, vozite polako potpuno. Potpuno te vozim polako. Jesi uopšte bila nekad u situaciji da te neko vozi, ko zna, da te vozi brzo? Pa, svi misle da znaju. Jer možda imaš poverenje u mene 30 sekundi. Ne, uspori. Ne, uspori. Samo sekund. Uspori, lepo uđi u krivinu. Vidi, 30 sekundi. Moram da te bijem pred kamerom. Ne, samo sekund. Jer možeš 30 sekundi da imaš poverenje u mene. Ne. Ovo nemam poverenja, ne znam kako ovaj auto je novi auto i nemoj da ga testiraš na mene. Ti znaš da s ovim autom ne može da se desi apsolutno ništa. Evo, vidiš šta si uradio. Šta? Hoću da izađem, neću da uspori. Stani bre, polako. Pa nemoj da ubrzavaš, nepredu mi je, neću. Ne, nema problema, samo da ti... I vidiš ovu ruču? Nemoj, znači nemoj. Pa nemoj, pa preznojala sam se sva bre. Uspori bre. Hoće da povučeš ruču. Ne, prevrnut ćemo se, molim te, stani. Ej, samo ti kaži jednu stvar, čekaj. Stani.
Koči, koči, brate, koči! Pa koči, nemoj me voziti pre znojeva za sva. Ne hoćeš da ti plačem bre u ovoj misi. Neću ti, brate, stani. Stani, da će vidjeti, ti potvori. Otvorila sam vrata. Si... Otvori vrata, vidi. Potvori. Ajde samo ovako, samo sam pusti brate, ovako, samo sekund. Nemoj. Jelena, Jelena. Što me ovo tretira čovjek? Čekaj, brate, pripavak. Nemoj. Čekaj samo sekund, ajde polako. Ajmo polako. A malo, sad sam okro znoja, nemoj me malo tretirati. Dosavi moji stresovi u životu. Očekaj. Šta od čega? Hoće ti da krenem? Ne, ne misli to. Od čega? Nego, samo znači, hoću da te... Prekini, sad stani. Stani! Hoću da te rasteretim, pa idem polako. Ne, stani, bolje. Hoću da izađem ovde. Stani tu kod njih. Stani tu kod njih. Stani, hoću da... Stani, bre! Stani, bre, polako, bre. Polako. Ispršću. Ispršću. Ajde, stani, neću. Zatvori vrati sad. Stani, hoću da izađem. Pa nemoj me maltretirati. Vozi polako, pa. Jelen, imam 30 na sat, bre. Ovako vozi. Ja staću, bre, polako. Stani. Ajde. Izvoli. Bila sam na 15 suđenja, ne mogu više. Tresem se sva. Bukvalno mi se ruke tresu, nemoj. Jelena, nisam prešao 40 na sat. Ne, želimo, neprijatno mi je, znam šta hoćeš. Ali ja vozim 40 na sat, rekao sam ti da neću da te vozi brzo. Nemoj, nemoj, tresu mi se ruke, ne mogu bre, te stresove bre, ne mogu. Idemo. Ne znam kako, zaboravila sam kako ide. Pušaš polako kuplom, dodaš gas. Šta si zaboravila, samo mi pričaš, mi priče. Zaboravila sam, u ovolikim štiklama. Ne vidiš, nemam osjećaj, ne vidim gde je gas. Znam pa vi kako super menjaš brzine. Reži se. Ulepšala si mi dan, mi veraš? I dan, godinu. Godinu, život, deceniju, mileniju. Evo, vidiš, vozim i to je to. Ajde daj malo gas bar ti, ajde, ja neću ni sad. Evo, 50. Ja pričam o dizajnu automobila. Prelep, ja otić, baš mi se sviđa. Baš je fin i mali, meni se sviđaju ovaj mali brzi automobil. Za brzi automobil, posebno da bude brz. Posebno da bude brz. Pa onako startan je, znaš. Meni za, ovo startan nema... je? Pa jest. Pa čekaj, malo pre si mi rekla, ovdje ne možemo voziš brzo auto, je sport. Pa sam se šalila, ali stvarno je super, je sladak i baš sam ga gledala i u reklami, super mi je reklama. E, znaš od kad nisam vozila ovaj manualni? Nije strašno. Nije, pa super je, da sad imamo 27 na sat, fantastično. Kako se otvarala si vrata, dizala ručnu. Viš kako je to neprijatno kad ti meni podigneš ručnu u punoj vozi? Vidi, bez obzira na sve, ti si za mene pobednik. Hvala. Čestitam ti pre svega na iskrenosti, na iskrenom strahu. Ja znam da si ti vozač i da to fenomenalno radiš, ali imam osjećaj iz vreme kada ćemo se prevrnuti, ja ne mogu to. Dragi gledalci, mi još uvijek ne znamo ko će biti pobednik ovog serijala. Ali znamo ko je izgubio. Ali znamo definitivno. Haha, smejte me se, svi mi se smejte, ajde, pokazujte prstom u mene, to sam ja. Hvala ti na fantastičnu doživljaj. Hvala što si bila naš gledalac. Hvala ti što si me maltretirao.